Koje! Milana! Milana, Evo, ajde. Aj smiri se sad, aj. Aj sad dosta je. Aj dosta je sad, aj dosta je sad. Pođi vam. Šta radi, ženska? Ako ješ normalna ti? Sve u redu. Jesmo se dogovorili da budeš okej, okay, smo se dogovorili? Hoću. Šta te boli kura za njima? Šta sve te boli... Sve je okej, okay, Mićo. Smiri se, sine. Sve je okej, okay, Mićo! Minana! Sve je okej, okay, Mićo! Sve okay. Minana! Halo, Minana! Jel možete da me ostavite na miru? Da treba obezbeđenje, vi došli, ostavite me na miru! Minana! Marš od mene svi! Ajde, dobro, nemoj da se povede. Marš od mene svi! Minana, smiri se. Ajde, smiri se. Marš od mene svi! Nemojte da me terate, da vas napušavam, da vam govorim svašta, gubite se! Nema veze, pričaj šta hoćeš, ajde, pričaj šta hoćeš, ajde. Gubite se, gubite se, gubite se! Ajde, smiri se. Gubite se! Gubite se. Ajde, smiri se, dobro je. Nećeš ništa tako postići, Biljana. A jebe mu mater, sad sekiraš sve žive. Pazi, ispaš da će ti cigari iz džepa. Ajde, nemoj to da radiš. Plači, isplači se, ali nemoj to da radiš, Miljana. Sekiraš i ljude koji ovo gledaju sad. Nemoj da zajebavaš u pičku materi. Ajde, smiri se, jebem mu mater. Biće bolje, ajde. Proći će, Miljana, sve će da prođe. Ajde. Veruj mi. Imaš dete, imaš porodicu. Razmišljaj o njima. Boli te kurac, bre, za sve drugo. Jedan se otego, drugi se protego. Ajde, bogati. Jeste. Pa da. Imaš, bre, zašto da živiš? Imaš svoj život. Normalno. Imaš dete svoje, budaletino. Da. Šta to? Šta glumiš ti? Da ti ovo gleda sutra. Neće da gleda. Jebe mu mate. Da sekiraš roditelje, bolesni ljudi. Šta je s tobom? Šta ti treba to? Polako, pusti. Ajde, ja znam da je teško, ali... Jebem u mater. Proći će i to. I gledaj posle svoje dupe, svoj život, svoje dete i ćao. Ne, nego ćeš da ludiš ovuda. Zašto?
Nije znaš šta. Pa šta? Šta se glupiraš? U redu, malo iskalila si besa, ajde sad. Deka ti živo, zdravo, pravo, sve super, šta hoćeš? Problem je kad su bolesni ljudi, problem si imala prošle godine. Šta sad? Kako si? Ajde, nemoj da zajebavaš u pičku maternu, preživjela si gore, a sad ćeš da kukaš, jeli? Kako si? Preživjela si boleščine, ovo ono, sve živo što te snašlo, e sad ćeš se nerviraš oko tvrda kurca, e, a u pičku materinu. Naćeš novi. Kupi gumeni ako ne nađeš. Ajde, bogati, nemoj zajebavaš. Ajde, ispuši to i dođi vamo. Ajde, doćiš. Je li završena tema? Sad ću... Je li završena tema, Bane? Jeste, ajde. Ajde. Ajde, nemoj previše ranje. Neću ovako dolazim da me neko vidi u kuću ovako. Pa dobro, ništa ti nije. Bolja si sad nego što si bila tamo. Nemoj previše gluposti. Sekiraš ljude. I posle ćeš da kukaš šta je ovo. Što im je loše. Zato. Ne bacaj cigara u polazi.